Centralna manifestacija 12. dana manifestacije Zenica Summer Fest 2022 je koncert Tropico Benda. A prije nego što vidite inserte sa večerašnjeg koncerta, porazgovarat ćemo sa frontmanom grupe Tropico Band, Aleksandrom Cvetkovićem Saletom. Evo za početak, Sale, pozdrav tebi i dobrodošao u Zenicu, u Bosnu i Hercegovinu. Hvala, bolje te našao. Ja veliki pozdrav za sve gledalce Face televizije. Naravno, u ime cijele ekipe Face televizije zahvaljujemo ti se na ovim minutama koje si poklonio nam danas. Veliki napor, upravo si sa probe i izdvojio si vrijeme za nas. Reci mi za početak, kako je u Zenici i da li je sve spremno za večeras? Pa jeste, mi smo upravo završili tonsku probu. Bilo je dosta publike koje su došle na tonsku probu samu. Uh-huh. Inače, nemamo ovaj običaj da radimo tonske probe generalno već dugo. Ali nešto nam je tako danas došlo da malo se podržimo i sa ljudima pre samog koncerta, da se islikamo i da vidimo ko to nas sve čeka ovde, a koliko mogu da procenim, barem po publici koja je došla na tonsku, bit će strava koncert i radujem se tome. A kako ne bi bilo strava kad vi svirate? Pa što znam, to drago mi je da nas ljudi ovde u Zenici vole. Mi smo skoro bili ovaj na jednom super događaju, pre nekih mjesec dana možda u Zenici. I jako jedan lep i miran i fin grad i jako mi je drago da eto, imamo ljubitelje naše muzike u Zenici. Ako se slažeš, malo da se vratimo u prošlost. Možeš li nam kratko reći kako je izgledao... Samo recimo, u skoriju ili u davnu? Od početka. Da vidim da li ima memorije. Od početka. Početci Tropico Benda do danas. Kako je izgledao taj put? Od sjaja do očaja. Od očaja do sjaja. Kao i svaki put svih nekih ljudi koji su u životu krenuli za svojim snovima. Tako je izgledao i naš ovaj put. Pun barikada, pun trnja, pun svega i svačega, svih onih stvari bez koje čovjek ne može zapravo na putu kojim je rešio da ide do jača i da dobije to zapravo što želi. Mislim da svi ljudi koji su negdje uspješni u svom poslu su imali isti takav put i isti takav, da ne kažem problem, nego dobru stvar zapravo da kroz probleme mi postajemo svesni koliko smo jaki i postajemo jači. Ovdje ne pričamo o nekim fizičkim borbama ili tako nekim sličnim aktivnostima, nego jednostavno o aktivnostima gdje morate u životu da se susretnete sa samim tim prvim stepenikom koji je uvijek nekako najteži da se probije i da kod nas je to bio slučaj zapravo da se sazna za nas, da se čuje za nas, da ljudi povežu sliku i ton, da znaju da smo mi ti neki momci koji imamo neku super energiju i da jednostavno i mene kao figuru negdje prihvati narod i shvati da postoji tamo neki šeširđija sa naočarima koji skakuće po vini, a koji s druge strane ima jako tužne pesme. Tako da, eto, uspjeli smo da negde, pored tih svih samog nekog teškog starta, osjece, molim te, imamo intervju. Idi se drugi što. Smetaju nam insekti dole. Ne smeta ništa, oni su super. Tako da, taj neki početak i taj prvi stepenik smo prelazili kroz neke festivale koji su se tada održavali i u Beogradu, i u Srbiji, i u Crnoj Gori, tu su bile Sunčane skale, bio festival Radija S, bio je Zrenjanski festival. Tako da tu smo mi negdje tada, nije postojao, nisu postojali ni Zvezde Granda, ni nikakve te slične forme emisija. Tako da jednostavno, to je bio neki način da se prikažete ljudima ili da budete potpuno drugačiji od svih tada u to vreme. Je kod nas bilo tako, a to mi nismo imali neku specijalnu formulu u tom nekom samom startu. Imali smo te lepe i simpatične pesme koje su zapravo bile, šta znam, bile su dobre, one su danas dobre i lepe, ali nije bilo jednostavno to dovoljen udarac da može neko da te baš zapamti. Tako da smo tog prvog albuma i te lepe stranje sa Banetom Opačićem imali tu pesmu Pitaš kako mi je, u kojoj smo skupali nešto dosta para, bili u tom trenutku kad nismo imali hleba da jedemo, bukvalno. Imali smo spot Pitaš kako mi je koji je radio, ono neka kutija koja je na hidrauličnom nekom sistemu postajena koja se cima. I onda prvo je bilo sreće da se čuje pesma na radio stanici, a kamoli da ti neko prepozna i vidi spot. Bez obzira što smo mi u Beogradu bili mnogo, mnogo zastupljeni, bukvalno smo radili 7 dana u nedelji. Mi smo jako brzo postali popularni zapravo u gradu, a od grada sve kreće zapravo nadalje. Ali bez prave pesme i bez tog nekog prepoznatljivog momenta vi ne možete da krenete dalje od komšiluka. Znači, znate komšiluke, kao i desa, ali kao i super ti, što si radio, kao važi, hvala. Tako da to ti je bilo u samom startu i onda je to krenulo kao vidi, znamo onog, znamo ove, oni nešto, ali nemaju pojma ni koja je pesma, ni ništa, ni ne znam. Ali jednostavno to je bio dovoljan vibe, da kao jao nešto, neko te zna, znaš, kao nešto se desilo, neka varnica postoji.
I od tog samog starta onda smo, tako iz albuma, je došao Dragan Bravić Braja. Sa idejama i sa pesmama i sa nekim drugačijim zvukom, onda smo mi kao band dobili taj neki malo čvrći zvuk koji nam je pripadao zapravo i onda smo postali pop rock band, pa su onda došle neke grčke obrade kao što je Zauvek tvoj, koja je potpuno otvorila vrata i koja je bila zapravo ta karika koja je nama nedostajala, da budemo mi kompletni, mi ljudi sa juga, iz grada Leskovca, koji imamo taj neki, tu neku energiju koju nosi jug, svaki jug, pa i naš. Sklopile se kockice i od tog dana su krenule i pesme i naše lične i duetske pesme i sve ono što je negde karijeru dovelo do tog nekog usijanja, do tog nekog koncerta u areni, a i pre toga koncerta širom naše zemlje i Sarajeva Skenderije i Borisa Tarkovskog u Skoplju i šta znam, mislim, evo i do večerašnjeg koncerta na kraju krajeva u Zenici. Tako da eto, to je neki sažet, sežime zapravo svega onoga što smo mi negde radili i zašto smo se borili, a to je da imamo svoju publiku i da imamo nekih dva sata, sat i po do dva sata programa samo Tropico Band pesama, to je samo pesama Tropico Banda. I da to sve budu pevane pesme koje se voli dan danas, iako su neke stare pa i po 10-11 godina, kao na primjer Misli ću na tebi ili Zauvek tvoj, koje je... Znaš, trudili smo se da napravimo pesme koje će da ostanu, jednostavno. Mislim da svaki umetnik ima taj negde tu neku želju u sebi da nešto ostavi za sebe, da ne bude eto, neka hiperprodukcija, da se to desi 5 minuta i da nestane. Ovako imamo tu sreću i hvala Bogu da možemo da uživamo i dalje svi zajedno u tim nekim pesmama koje smo stvarali nekada, a i dan danas. Otvorio si mnogo tema u ovom prvom odgovoru, ali idemo lagano. Dao si mi šlagvort malo prije govoreći o vašim pjesmama. Koja je tajna vaših pjesama i da li su one autobiografske većinom? Šta vam je inspiracija? Pa nema tajne naših pesama. Mi smo, ja sam bio autor na par pesama za Tropico Band kao kompozitor muzike. To su Ako ti je do mene, Haluciniram, duet sa Dženanom, duet sa Jovanom, nemam pojma, još par pesama koje su stvarno jako lepo dočekane kod publike, ali pre toga zapravo nosioc svih projekata je bio pesama Dragan Brajović Braja u kooperaciji s Jelenom Trifunović. Naravno, Marko Nedeljković je bio zadužen za sve aranžmane kao i Mirko Gavrić u nekom momentu. I eto, to je bila neka lepa simbioza i pesme su bile jednostavno dobre. Tako da inspiraciju za pesme moramo da pitamo kompozitore koji su radili, ali to su ljudi koji se bave dugo svojim poslom i koji jednostavno, ja kao sam kompozitor mogu da kažem da pesme se dese, pojave i to je jedan moment koji je apsolutno neponovljiv i koji je tim kompozitorima nekako, barem što se tiče muzičkog dela, mnogo lep i mnogo, meni barem, prijatan i mnogo sam srećan zbog toga. To je kad dobiješ nešto što izbaciš odmah i te neke najveće pesme nestaju, eto, tek tako. Dok sedimo, pijuckamo kafu, vozimo se u kolima ili, ne znam, razgovaramo bilo čemu, stani, samo da upišem neki red, neku liniju, neki tekst. Tako da, eto, to je to, a nekoga sudbina, nekoga, na primjer, mene, je u većini slučajeva svaki tekst Tropico Banda pogodio. Onako kad malo dublje pogledamo neki moj život i neki moj ljubavni ili privatni razvoj o kome ne bi baš da pričam i da dubim na tu temu. Ali onako, uglavnom to su neke takve pesme koje su, svako se pronađe u svim pesmama. Jednostavno, pogotovo ta tematika ljubavna koja je uvek i zauvek zastupljena u pesmama je baš ta koja pogađa direktno u srce i svako može lako da se nađe u bilo kom tekstu naše pesme. Nedavno izašao hit Veto, a uskoro na jesen, tačnije za mjesec, dva, izlazi vaš novi album za 2022. godinu, pa možeš li nam reći malo o tome? Mogu, jako sam srećan zbog toga što smo sklopili konačno album i gde se sve energije potpuno i kockice ponovo sklopile nakon nekog dužeg vremenskog perioda. A kad kažem dužeg vremenskog perioda, mislim konkretno na ovu pošast koja nam se svima desila, zbog koje smo svi bili onako malo zatvoreni, malo smo bili u nekoj tamnoj energiji, u nekom glupavom strahu koji smo svi nosili, jednostavno nije bio ničim izazvan, to jest bio je apsolutno prisutan. Otišli su mnogi životi, svašta nešto izdešavalo međuvremeno, tako da je bilo onako malo teško zaraditi, ali uprkos tome smo bili nekako svi mi kreativni, a i nekako, kažem, ponovo se sve sklopilo da imamo eto, po par pesama od svih tih naših prijatelja sa kojima sarađujemo. Eto, Bojan Vasić je radio Veto, koji je autor mnogih hitova.
Na tekstu je bila i Sanja Vučić i ja sam malo nešto pisuckao koji Bojan, tako da, eto, to nam je prva pesma koja je bila na Skalama, to je festival Sunčane skale koji se sad zove Skale, koji je posle ne znam koliko mnogo godina zaživeo i nije bio takmičarskog, već revijalnog karaktera, gde smo svi samo predstavili naše pesme. Eto, tu smo se predstavili, još jedno veliko hvala njima. I tako da je to pesma i spot za pesmu je snimljen pre jedno mjesec dana, to je pušteno, ne znam, dve nedelje već pesma u etru. I vidim da se ljudima jako dopada, potpuno je neki drugačiji fazon, lepa je pesma i nama je lepa energija dok izvodimo. Tako da to je prva pesma koja negde najavlja album, mi imamo spremno još dva ili tri spota su spremni. I evo, baš danas razmišljamo kada ćemo pustiti drugu pesmu koja se zove Nemirna, koja je isto ono, malo brže i drugačije nekog ritma i teksta nego na koji smo navikli, na koji ste navikli od nas. I onda posle toga ide ono standardica, neka Tropical Band i par lepih balada i sve ono što zapravo negde ljudi i očekuju i vole da čuju od nas. Pa to sam te sad htjela pitati, da li novi album daje neko iznenađenje ili donosite upravo zvuk na koji smo navikli? Ne, imamo potpuno, eto i Veto je potpuno drugačiji od svega onoga što smo radili, iako je jako sličan, ali tekstualno i muzički je sve promenjeno, barem u tih prvih tri ili četiri pesme koje će ići jedna za drugom i onda kao ceo album imat ćemo i ono, tih nekih lepih pesama bez koje ne možemo ni vi, pa ni mi. Znači opet rasplakane, sretne žene, jel, koje slušaju ljubav Tropical Band. Samo ljubav, da. Energija tvoja je nevjerovatna, o tome mnogi pričaju, evo ja je osjetim, zaista pozitivizam i nekom posebnošću kojom ti zračiš, hvala ti na njoj. Dobro. Jasno mi je zašto u momentu kada se s tobom sjedi na kafi izlaze tekstovi pjesama i tako se neka čarolija, Tropico čarolija dešava. Vi ste dugo godina zajedno, Tropico Band je kao porodica. Jesmo. Međutim, kako vi prevazilazite neke nesporazume, trzavice, mislim, dugo ste zajedno, mora da postoji i toga. Kako prevazilazite izazove i da li iz njih rastete? Pa, malo pre smo pričali, baš sam ja malo pre pomenuo, to je jako dugi niz godina. Svaka veza vam je najviše nalik nekom braku ili brat, sestra, brat, ovde su sve braća. I znate kako ja imam brata mlađeg, to je uvek malo problem. Ovo hoće da ide levo, ovo hoće da ide desno, pa nekada se njima putevi razdvoje, ali uvek je bitno da se svi sastanemo u jednoj tački. I ko vas sastavlja, ti? Pa ne, sastavljamo se svi. Aha. A kroz godine naučiš da je porodica najvažnije nešto što svi mi imamo, je li tako? A onda kada shvatiš ovo kao ne posao, nego kao porodicu i kao takvo stanje, da ne kažem brak, lepše mi je da kažem porodica, jer brak je muško-žensko, ovdje smo svi dečaci, pa smo braće. I onda smo, mislim, svaki taj živi organizam je prolazio kroz svakakva stanje, mi smo prolazili kroz svašta nešto u životu, iskreno. I uvek smo se sastajali u toj tački, a ta tačka se zove ljubav. Jer bez toga nema ni napred, nema ni nazad, ne možete ni da se okrenete ni levo ni desno ako nemate podršku i ljubav svojih najbližih. Ako je to samo surovi posao, mi bismo se davno, svako na svoju stranu bi otišao 100% sigurno, ako ne bi imalo te podrške ljubavi. Tako da, eto, za sad se volimo i nadam se da će zauvijek tako ostati. Mi želimo od srca da zauvijek tako ostane. Vraćamo se malo na ono što si rekao na početku, a to je kako ste vi zapravo došli do toga da vas prepoznajemo po zvuku, po evo i po izgledu, ti kažeš. Da. Na početku si rekao svi gledaju nekog lika sa Šeširićem koji pjeva tužne balade. Jel? Da. Šta po tvojom mišljenju danas znači biti održiv na muzičkoj sceni, posebno u momentu kada je zaista hiperprodukcija svega prisutna i samo količina pojavljivanja na estradi razno raznih i žanrova i lica i grupa postoji, koliko je teško danas opstati na muzičkoj sceni? Pa, svako od nas nosi u sebi neku energiju koju jednostavno mora da preda ljudima dalje. E sad, u ovom vremenu u kojem mi živimo, koje je jako brzo, generalno je ubrzano sve. Mi smo samo ubrzani mi, nema samo hiljade izvođača u muzičkom pravcu, ima hiljade nekih drugih, evo, stambenih objekata, građevinaca, nekih novih tržnih centara, nekih novih kafića, restorana, kuvara, svega. Ponuda je ogromna, što znači da se sve razvija, što je dobro,
E sad, da li se to razvija u dobrom ili lošem smeru, ja ne mogu da govorim o tome, jer ja mogu da govorim za svoj smer i za svoj pravac i iskreno za naš zapravo pravac. Jer kako mi osjećamo i kako u nama raste ta neka emocija koja na kraju mora da izađe napolje, ona se tako i prezentuje kroz muziku. Sada kad pričamo da li ste zadržali neki svoj pravac ili ste nešto drugo čeprkali što se tiče muzike, da jesmo, ali smo uradili ponovo nešto što nama priliči, nešto što je u našoj, u našem energetskom momentu. Znači nismo išli po svaku cenu da sad nešto ja moram da tu pevam, jer to nešto mora. Ne postoji nešto što mora. Mora samo da se ode. A moraš da radiš to što ti je dato da radiš. I svi se ljudi bore jednostavno i zapravo ne bore se, nego izbacuju iz sebe to što trenutno imaju. Neki ljudi to ne rade, neki ljudi baš kontra rade, gledaju, aha, evo, to je recept, to sad ću ja tako i bit ću super. To barem, da ja znam, nikada ne bio pravi recept, jer lako je danas u moru garderobe, naočara i znaš, treba izmisliti nešto novo, nešto treće, peto i uglavnom svi ljudi koji su revolucionari imaju taj moment u sebi da izmisle nešto novo, da se nešto drugo dopadne. Sad, koliko je brzo, toliko je i ponuda je ogromna, imate i neku tu, ne znam, levu stranu, desnu stranu, opoziciju, ove, one, glavne, neglavne, šta znam, postoji svakojaka muzika, ali pod ovom nebeskom kapom ima mjesta za sve i tu nema teme, uopšte nije tema da li će on imati više, ne znam, fanova, ljubitelja svoje muzike nego ja, to je potpuno nebitno, jer svi mi na kraju dana imamo neke ljude koji nas vole. Možda je moja publika manja od publike nekog drugog izvođača, ali ponovo ja imam neku svoju publiku i neki svoj pravac. Za recept ne znam. Mm-hmm. Mogu samo da kažem da to kako se osjećaš, tako i radiš i jednostavno trudiš se da budeš dobar i dobar u tome, da ispratiš te neke trendove, zapravo generalno, koji su barem vizuelni ili šta znam. Jer znaš ono, jednostavno neće ljudi da slušaju pa i zauvek da pejaš neke tužne pesme. Mi kroz svoju karijeru imamo i smešne pesme, kao što su Ćao Bela, onu moju, šta znam, gde je publika koja je mlađa dobila, ona na značaju i na poistovećivanju kao hoćemo da budemo živi kao što su oni živi. Znači, ja negde se trudim da na našem svakom koncertu dođe hrpa dece na binu i to je meni najveći uspeh i satisfakcija da se radi dalje, jer deca su najčistija, najiskrenija i one jako dobro znaju ko je, isto ko psi, znaš, kao neće da mu priđe, ovaj nije dobar čovjek. Tako da jednostavno, ta neka srećica koja mora da se deli sa publikom je neka naša satisfakcija da se radi. Ono, kad me pitaš za recept, samo odavde šta ide, to je. Znači samo ljubav i samo pa, iz srca? Samo iz srca, jedno tako je može. Kad staneš na binu prvi put, dobro, na bilo kom koncertu, u bilo kojem gradu, u zemlji, dobro, koja ti je prva misao i odakle crpiš energiju za te prve tonove? Pa, znaš kako, svaki novi nastup je novo uzbuđenje i mi smo u odnosu na ljude koji su dole ili za kamere koji snimaju ili tamo vamo, nama je pritisak odmah malo ide gore. To jest adrenalin odmah skače, jer to je mnogo veliki broj naroda koji ti šalje, da ne kažem, šiba ti onu nenormalnu energiju tebe i kad čuješ vrisak i kad sve, onda sve i nama krene da se budi jednostavno. A mi volimo binu, a energija je zapravo to. Ja obožavam svoj posao i mnogo volim svoj band i mnogo volim svoju publiku, tako da ja sam shvatio i doživeo binu kao ono kao što dete doživi kada ga mama i tata odvedu u neki pesak da se igra, da lopaticama se zeza i da se gađa. Eto, crna mačka prešla put, pazi da je ne udariš. Ne zbog crne mačke, nego da je ne udariš. Ajde, nije nama prešlo, bit će to dobro sve. Sad. Biće koncert dobar večeras. Ima belo nešto više. Tako da, eto, to je jednostavno, da ima tu formule, to je jednostavno lični osjećaj kod čoveka. A ja volim da igram, ja sam bio igrač pa nego što sam počeo da pevam, tako da meni onda to sve zajedno kad se sklopilo, zapravo postalo bingo za mene. A koja, mislim, dobra stvar. Koja ti je omiljena pjesma? Koju onako najdraže ti je da izvodiš? Koja je Saletova omiljena pjesma? Sigurno ovo mlade djevojčice zanima. Nemam to, ja to nemam kao omiljenu pjesmu, pogotovo ne na bini, zato što bina je trenutak i bina je samo trenutak. Ja nisam ni posle ni pre, nego mislim kako kad, ali generalno što se tiče pesama, šta te ponese u datom momentu,
koliko te, pardon, glas služi, koliko te noge služe zapravo da možeš da se krećeš, da đuskaš, to ti je odgovor. Znači, nemam nešto omiljeno sad da kažem, e, ovo mi je super strava. Jednostavno, svaka pesma ima neku svoju težinu. Nekad mi se desio, sinoć izašla neka mala devojčica, igrala je sa mnom na Paranoji bez prestanka, mi smo ponavljali refren na kraju izvođenja pesme još 10 puta, što mi se nije desilo 100 godina. Ali 10 puta bukvalno, ljubavimo, ja i svi su pevali 10 puta, bez ikakvog problema da je to nekom bilo dosadno. Jer je mala toliko bila zanimljiva i toliko je džuskala, da to nije bilo grote prestati to. Eto, sinoć mi je bila omiljena Paranoja. Ajde, vidjet ćemo šta će i večeras da bude. Nikad ne znaš. Nikad. Ali zaista, djeca su najveća inspiracija i to se vidi i vidi na tebi. Evo, pričaš o tom događaju i sad blistaš kao da ti se sad dešava. Energija, čudo. Sale, reci mi, šta Tropico Band planira pored novog albuma? Da li imate neke veće planove ili je cilj za sada samo promocija i izvedba novih pjesama? Pa cilj je da se album izda i da se napravi jedan veliki beogradski koncert u novembru ili decembru mjesecu. To nam je ovaj primarni zadatak i primarna tematika kojom se bavimo. Ali pre toga da završimo sve što smo naumili, da spotove spakujemo kako mi, eto, kako možemo i kako smo zamislili. Tako da kad budemo to završili, eto, još smo u traženju prostora za koncert i uskoro ćemo svi znati gdje će koncert da se održi. Radimo baš na tome, tako da eto, nadam se da ćemo se družiti onda kada krene turneja, ako sve bude dobro, ako ponovo ne bude neki ne znam šta, meteor nas opalio, da bude sve to kako treba, pa da se ponovo svi družimo svugdje. Face televizija i cijela ekipa ti, naravno, tebi i tvojim u timu ljudima žele puno sreće, da sve planirano bude i bolje nego što isplanirate i naravno opet da se družimo u nekom novom intervju, ali sljedeći put sa cijelom tvojom ekipom, jer ajde, treba upoznat Saletovu porodicu, jel? Tako je, zašto da ne, ja se potpuno slažem. Sale, hvala ti puno. Hvala vama, jedan veliki pozdrav za sve gledalce Face televizije i vidimo se uskoro, uživajte.